Tehnološki park Vršac jedan je od velikih infrastrukturnih projekata koji je obeležio godinu za nama. Na teritoriji opštine Vršac u toku protekle nedelje izvršena su 4 krivična dela i zabeležena su 2 prekršaja remećenja javnog reda i mira. Da li nametanje lepog fizičkog izgleda dovodi do pojave velikog broja kompleksa kod ljudi? Košarkaši Crvene zvezde pobedili budućnost sa 63:57 u 15. kolu regionalne ABA lige. Vreme je danas pretežno oblačno, uz slab do umeren severozapadni vetar. Sutra vreme je slično današnje, oblačno i hladno. Poštovani gledalci, ja sam Aleksandar Forir. Ovo su vesti televizije Viktorija. Jedan od velikih projekata na kome se radilo i u toku prošle godine svakako je i Tehnološki park Vršac. 8. novembra svečano je obeležen završetak radova na izgradnji infrastrukture i ujedno su potpisana i prva 4 ugovora sa budućim investitorima. Završetak radova na izgradnji infrastrukture svečano je obeležen 8. novembra prošle godine. Sastanku koji je prethodio postavljanju kamena temeljca na kome su potpisani prvi ugovori, osim predstavnika investitora, predstavnika delegacije Evropske unije u Srbiji i predstavnika opštine Vršac Čedomira Živkovića, prisustvovali su i predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić, državni sekretar u Ministarstvu infrastrukture i energetike Jovica Zarkula, pokrajinski sekretar za kulturu i javno informisanje Milorad Đurić, kao i direktor Tehnološkog parka Zoran Tomić. Predsednik opštine Vršac Čedomir Živković potpisao je tom prilikom ugovore sa 4 kompanije koje će izgraditi proizvodne pogone u Tehnološkom parku, čije bi ukupne investicije mogle da dostignu oko 30 miliona evra. Evropska unija je za izgradnju kompletne infrastrukture izdvojila 2,7 miliona evra, što je pre 2 godine bila najveća pojedinačna investicija Evropske unije u Srbiji. Lokalna samouprava je dodatno uložila 1,2 miliona evra, a Telekom Srbija pola miliona evra. Predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić je tada istakao da je partnerstvo pokrajinske vlade, lokalne samouprave i Evropske unije odličan model za otvaranje novih radnih mesta, što je i prioritet vlade. Tehnološki park raspolaže sa 5 parcela i sve su prodate, a nadležni su najavili da bi uskoro trebalo da počne druga faza izgradnje. Prema izveštaju policijske stanice na teritoriji opštine Vršac, u toku protekle nedelje izvršena su 4 krivična dela, i to 3 sa nepoznatim izvršiocima i 1 sa poznatim počiniocem. Izabeležena su 2 prekršaja remećenja javnog reda i mira. I ovom prilikom iz policijske stanice apeluju na sugrađane da na adekvatan način obezbede svoje stambene objekte i da ne ostavljaju otvorene prozore i vrata, kao i da u svojim putničkim vozilima ne ostavljaju torbice, novac i slično. Društvo u kome živimo nam nameće neophodnost lepog fizičkog izgleda. Trebalo bi da u svakoj prilici izgledamo besprekorno. Suočeni su ovakvim zahtevima, mnogi su stvorili sebi komplekse velikog nosa, malih očiju ili prevelikih očiju. Kompleks je do te mere izražen da oni misle kako je to jedino što drugi očaju na njima. A šta Vršćani misle o ovom kompleksu, pogledajte u nastavku. Svaki za sebe treba da bude pedantan, muškarac oprijan, doteran, obučen, da je čisto, da je... A žena još lepše treba da izgleda. Pa naravno da imaju, ali to sve zavisi od prirode čoveka, od njegovog obrazovanja, sredine u kojoj žive. I imati kompleks nije nikakav problem, ukoliko ne pređu neke patološke forme. To je jedan od većih problema, zato što ljudi non stop pokušavaju sebe nekim rigoroznim dijetama da smrše na brzinu, i to šteti jako organizmu, a i psihičkim šteti, zato što ne postignu rezultat za određeno vreme. Pa mislim da su dva ključna faktora. Prvo je vaspitanje. Roditelji mislim da dovoljno ne objasne deci, nego to kao guraju pod nepite. Jao, lepi moj, ono, uvek je lepi moj, nije, ti si najlepši. I tako, u principu ne upoznaju decu od malena s tim da su ljudi različiti. Kako kroz izgled, tako i kroz neka druga opredeljenja. I to je prva stvar, a druga stvar je ono kada dete spoznaje taj neki društveni život, pa kreće u školu, neke vrtiće, tamo se deca samim tim odvajaju od onoga ko je brži kad izađu na fizičko, do kasnije ko je lepši ili ne znam šta, tako da negde društvo zna nekome da samo okruženje u kome živi da napravi neki ne znam, neku odbojnost koja posle preraste u kompleks, i to posle ljudi vuku
veći deo života. Stručnjaci kažu da osobe sa kompleksima kada se ogledaju ne vide sebe u celini, već samo svoje mane. Često misle da tada ne bi bilo tog nedostatka, njihov život bi bio mnogo drugačiji. Bile bi uspešnije, imale bi bolje odnose sa drugima. Opsednute tom manom kamufliraju je svim sredstvima, umesto da istaknu svoje kvalitete i adute. Ako ta takozvana fizička mana nekoga stalno uznemirava i ne uspeva da se toga oslobodi, onda ona pati od dismorfofobije. Dismorfofobija je bolest direktno povezana sa slikom koju čovek ima o sopstvenom telu. U čekaonicama klinika specijalizovanih za plastičnu hirurgiju naći ćete mnogo osoba koje pate od ove bolesti. Nakon operacije uglavnom nisu zadovoljne rezultatom i ne oklevaju da optuže hirurga da nije uspešno obavio zahvat. Tada je preporučljivo posetiti psihologa koji će takvim osobama izaći u susret i pomoći relevantnom terapijom ili terapijom psihoanalize. Košarkaši Crvene zvezde pobedili su na svom parketu Budućnost sa 63:57 u 15. kolu regionalne ABA lige. Prvi put ove sezone tim Svetislava Pešića vezao je dve pobede i sada ima skor 5-10. Podgoričkom timu ovo je bio peti poraz. Vreme je danas pretežno oblačno, u slab do umeren severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura 3 stepena. Sutra vreme slično današnjem, oblačno i hladno, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 4 stepena. Zahvaljujem vam se na pažnji, ovo su bile vesti Televizije Viktorije.